našoj zemlji nacionalnim kalendarom imunizacije nije predviđena vakcinacija protiv humanog papiloma virusa. Ona je još uvek preporučena, odnosno za posebne kategorije i još uvek je na lični, da kažem, zahtev, odnosno nije obavezna za svu decu. Najbolje je da se prima u periodu pre započinjanja seksualnih odnosa u 11. i 12. godini života, prevashodno devojčica, ali mogu i dečaci, s obzirom da je u vakcini sadržan veliki broj soja virusa koji su, pošto postoji veliki broj, koji su uglavnom u cirkulaciji u našoj populaciji i da vakcina je bezbedna i da je dobar imunni odgovor, ali dok se ne uvede u nacionalni kao obavezno, još uvek će se raditi pojedinačno na zahtev.